Ćurčić priznala je Zorici Marković da je zabrinuta za svoju bezbednost i da se plaši šta bi Zvezdan Slavnić mogao da joj uradi nakon rijalitija. Kad njemu stvarno bude loše, bit će i tebi i bit će ti kriv svako ko je rekao ružnu reč za njega, ima da eskalira na celu kuću, govorila je žena. U pravu je, rekla je Zorica. Ja sam pre 5 minuta rekla Ćuti danima i da će sad da krene da izmišlja i da priča manipulativno. Kad bih ja krenula na njega pun gas, uništila bih mu život, jer sam ja njemu već uništila život, pričala je Ana. Da li u dubini duše želiš stvarno da mu uništiš život, pitala je žena. Ja želim da spasim sebe, ali ne mogu da ga dotaknem. On će mene da nađe posle rijalitije, rekla je sam ti 1000 puta, sve sam ti rekla, dodala je Ana. Kako će da te nađe? Da li si luda? Pitala je Zorica. Usrala sam se od straha. Znam da kad Ćuti nešto smera, rekla sam ti. 100 puta mi je to radio da se učuti i onda. Sad kreću pretnje i manipulacije, znam ga. On shvata da ga direktno uništavam, a to ne prašta, plakala je Ana.